Zdravica, dobrodošli u još jednu epizodu. Imat ćemo ovaj put Plants Tower Defense 5, ali ovo je na mom iPhone-u, Evo kao što ste čuli imamo sestru, ako ste je čuli. I ovo je na mom iPhone-u, telefonu, kako god, pa hajmo da počnemo. Okej. Tower, kako se sad igrao? A, je li ovo? Ma nemam boga, evo ga nova igra. Izvinite ljudi ako mi malo staje fon, evo je spoj. Evo ova! Igrat ćemo na lako, zato što znam jeba. Na lako! Play, hajde igra. Jedva sam čekao da igram bar jednu igricu na svom telefonu. Oh, no. What the? Telefon mi je shit. Mislim sranje. Evo ga, lako stavit ćemo ga. Ja na mom telefonu imam sam 3 pa ću onda možda snimati. Okej, eto ga, moramo kupiti još jednu. Okej, kupit ćemo još jednu. Eto ga, još jedan, možemo li još jednu? I ovdje, jel to to? Ne možemo više. Okej, imamo, koliko para imamo? Evo, 10. Hajdemo početi. I ubrzano ćemo. Ljudi, spor mi je fon, ne znam, ali imam 300 miliona igrica. Mislim imam 3 igrice. Čekaj, Plants Tower Defense 5. Nešto Make Up jedna igra i Sims. 4 igre ima. Super. Ja, pa broju sam to, vidim. Zvuk, kontroleri. Nije to bolno zvuči pjesma, sad ima kontroleri. A, ja, ali ne mogu sada. Dobro. Ljudi, ja ću se vratiti, evo ja ću staviti samo ko neku bez veze pjesmu, nešto tako, pa. Ajde, vidimo se, neku bez veze. Evo ga ljudi, ja sam namjestio pjesmu, pa smanjiti ovu. Nadam se da čujete. Ovu ću izgasiti. Šuti jer neće plaćavat. Biće preglasno njima, ljudima. Okej, brže majmuni, brže! Završit ćemo ovu rundu ili nekoliko rundi, pa ja ću jednostavno prekinuti epizodu. R na tilu. Dobro. Kicking up the beats! Kakva te Jadranka spopala. Da fuck? Ja nemam pojma. A ja? Jel ti govoriš o idi? Aha, dobro. Da. Čekaj ljudi, ja rečem samo nešto replika. Fali briga! Izvinite što se poram. Imamo mi ovako ovdje kraj nas bebu jednu, ne lažemo, Allaha mi. Erno. Šut. Tamo je, ali neka dolazi ovdje kod nas. Nadam se da će sad dođe, možda upoznati. Ona u mene budi, znači ne može skinut pogled sa. Šta je? Gdje boli tebe? Ja ću samo stavljati dalje. Idemo pjesmu. Šta? Ajde, evo, došla je. Samo što se ne čuje onaj prošlo.
je tamo, u dnevnoj boravku. Snajper! Snuper! Jebim ti prošlost. Ja sad ću, evo vi koliko je prošlo. Prošlo 5 minuta. 5 minuta i 34 sekunde prošlo. Dobro, Erna mi odlučuje zato. Ne znam ni ja zašto. Dobro. Ne znam ni ja kad. Jer je ona hoće da snima na mom telefonu. Koliko je nastrpljiva kad sam dobio novi iPhone, jebim ti. Samo kad ga vidi odmah ovo. Erna. Kako ćeš past? Ništa. Okej. Ljudi, kako bi je telefon shit, Allah. Ne može ništa. Previše pretjerano. Erna. A jesmo naručili, ali nisu došli. Hoću. Ljudi, ja ću početi snimat prvu epizodu od Goat Simulatora. Kako sam sretan što ću snimati epizodu od Goat Simulatora. Puknut ću od sreće. To bejarebi, to je najpopularnija igra. Snimat ću Five Nights at Freddy's. Ko je rekao? Sad. Ko je rekao da je sad? Sad će samo blue. Dance. Koliko košta bumerang? Bumerang košta, ne znam, ne vidim. Košta 400 i nekoliko mjesečno. Evo ga. Bumerang košta 340. Znači, stavit ćemo ga ovdje. Ja mi se ovo telefon ubrzo. Šta je, da li ne čuje pjesmu? Približam, ali bolno telefonu. Ne čuje pjesmu. Ljudi, trebalo bi vi da čujete perfekt. Šta si ti sad pjevala, Erna? Okej, to je čudno, Erna. Ma jesam, Boran. No, prošlo 8 minuta. Jebem te ljudi, izvinite što ova epizoda traje malo. Moja sestra jednostavno ne može da prestane. Ne može da prestane gledati u iPhone. Ok, što napravimo? Ona sestra dosadno, to je nemojte joj reći, ali ja sam joj rekao da je dosadno. Ne otkrivajte tajnu mašinu, dobro, hvala. Šta? Ovo je mi sestra dosadno, to mi ne mogu podnijeti. Dobro. Muzika. U telefon. Treba da si
plaća taj glupi televizor? Nema veze, neka je plaćan. Tu. O, žuti balon je super. Prošlo je 10 minuta, ali ja neću reći. Možda jedan ovdje. Super. Sniper Monkey je dobio nešto. Sniper Monkey. Dobio je full metal jacket. A fuck je to? Da. Još ovi momki. Okej, bierz Dark Monkey, niko ne boli briga. Ninja Monkey. Dobro ljudi, nadam se da ste uživali u epizodi, ako ste uživali u epizodi, pokažite mi malo ljubavi, dajte mi jedan like, ako moramo da dobijem 1000 lajkova, to je bilo super. Vidimo se u drugoj epizodi, čao.